Dragi gledalci, nastavljamo našu priču o psihoedukaciji i kao i svakog petka sa mnom u studiju je psihijatar doktorka Ljiljana Božović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i bolje vas našla. Danas pričamo o bolestima, to jest o nehemijskoj zavisnosti, zavisnost od interneta, od videoigrica, od televizije, društvenih mreža, kockanje, pornografija, toliko je toga i to su sada, da kažem, neki izazovi kojima je doprinela ekspanzija razvoja novih tehnologija, pa bi sada mogla i da vam konačno postavim pitanje kako da mi prepoznamo da li neko ima problem nehemijske zavisnosti. Ja bih prvo ukratko rekla i približila definiciju uopšte zavisnosti kako bismo negde znali o čemu pričamo. Zavisnosti su velika grupa mentalnih poremećaja koji podrazumevaju obavljanje neke aktivnosti koja za samog tog pojedinca izaziva zadovoljstvo, pričinjava zadovoljstvo i ima neodoljivu potrebu da je više puta ponavlja bez obzira na posledice. Pomenuli ste, deli se, ranije smo bili svedoci i uglavnom zavisnosti vezivali za hemijske zavisnosti. U moderno vreme nosi sa sobom neke svoje karakteristike i sada već sve češće govorimo o takozvanim nehemijskim zavisnostima gde pripada svaka, ali bilo kakva aktivnost koja pričinjava toj osobi zadovoljstvo. Šta to praktično znači? Ono što je karakteristično za svaku zavisnost, kada se obavi jedna radnja, jedan proces i izazove stvaranje osjećaja zadovoljstva i sreće u mozgu jednog čoveka, praćeno stvaranjem dopamina, neurotransmitera dopamina, to je već formiran put zadovoljstva. To je ta zamka iz koje se regrutuju budući zavisnici. Bilo da je to kocka, bilo da je to zavisnost od igrica, bilo da je to od kupovine, od prejedanja i od mnogih drugih supstanci, mnogih drugih aktivnosti. Tu bih apsolutno želela da naglasim da je akcenat na tom doživljaju i zadovoljstva. Zato što svaki put kada ta osoba dođe u stanje nezadovoljstva, nemoći da se izbori sa nekom situacijom, taj put, već formiran put zadovoljstva, proradi i pokrene čitav taj mehanizam pogrešnog ponašanja i pogrešnog delanja. Bez obzira na posledice koje su takve osobe svesne. I to jeste karakteristika svih zavisnosti, a u ovom slučaju kad pričamo o nehemijskim konkretno i o toj vrste zavisnosti. A recite mi, doktorka, kako se uopšte leči zavisnost od interneta i bilo koje druge bihevioralne adikcije? Adikcija i adiktivno zapravo znači zavisno ponašanje. Šta vama kaže vaša dosadašnja praksa? Kakve su vam iskustva? Kao i svaki zavisnik, tako i zavisnik od nehemijskih supstanci, jako ga je teško motivisati. Jako je teško za svakog pojedinca koji ima taj problem da prepozna da ima problem. Pritom je jako teško i porodica da prihvati da njihov član porodice ima problem te vrste. Velike su otpori, velike negacije, minimiziranja. To su sve takozvani adiktivni obrasci ponašanja i samim tim vrlo se kasno javljaju za pomoć i to obično bude razlog upadanja u velike dugove, finansijske prirode. Kako se leči? Svaka ta zavisnost se leči kod psihijatra. U psihijatrijskoj ordinaciji postoji čitav spektar lečenja upravo psihoterapijskog i čak i kod nekih je potrebno i farmakoterapijski dati, lečiti kako bi se sam problem stavio pod kontrolu. Lečenje apsolutno nije kratkotrajno. To je dugotrajno lečenje i pored saniranja simptoma koji su prateći u svaki od tih zavisnosti, postoji jedan težak i mukotrpan rad u promjeni ponašanja na duže staze.
U samom procesu lečenja neophodno je učešće članova porodice koji sami po sebi moraju i trebaju da promene obrazac ponašanja koji je potpomogao takvom pogrešnom obrazu kod zavisnika, zavisničkog ponašanja. A recite mi, uspeh u lečenju, sada ste napomenuli, nije moguć bez porodice, bez podrške zapravo naše porodice i nije moguć bez autentične motivacije. Ali šta da radimo kada je, na primjer, u pitanju dete ili adolescent koji pokazuje sve znake zavisnosti od kompjuterskih igrica, koji zapravo živi u virtualnoj stvarnosti? Kad je dete u pitanju, svakako je odgovornost na roditeljima. Nekako se u današnje vreme malo obraća pažnju na to koliko deci se daje vremena da provedu pored mobilnih telefona i kompjutera i uopšte koliko su dugo vremena okrenuti to nekom virtualnom svetu. Stručnjaci iz oblasti psihologije i psihijatrije apeluju na ljude, na roditelje, da na to obrate pažnju jer dete ne zna i nije u stanju da prepozna šta je dobro za njega, zato i dete, zato je i odgovornost roditelja u tom smislu velika. Nekako po principu linijom manjom otpora roditelji nemoćni da posvete vreme detetu nađu surogat rešenje tako što mu daju telefon, daju mu laptop i nažalost na tom materijalu vrlo često su neke scene i situacije na koje se vrlo brzo dete navikne i postigne zadovoljstvo. Onog trenutka kada, znači, vreme provedeno, godine, starost deteta, svakako, apsolutno treba i svaki roditelj da ima u vidu. Onog trenutka kada primetimo da detetu, kad uzimamo mobilni telefon, ono počinje da vrišti, ono već ima apstinencijalnu krizu. Da. I to je već kasno. Ja pričam o primarnoj prevenciji. Primarna prevencija je da roditelji obrate pažnju da strukturišu vreme na adekvatan način svog deteta. Ja sam svesna da u današnje vreme, kada je svuda oko nas i mobilni telefona i svega, da je to možda za neke teško, ali ne, nije i nemoguće. Iz prostog razloga, ako znamo da je to za naše dete dobro, ponudit ćemo neki drugi vid animacije. Nažalost, odrasta jedna velika grupa anksioznih roditelja gde negde im je sigurnije da bude dete u kući nego da izađe pa makar i bavilo se video igricima i tu se prave velike greške. Kad su adolescenti u pitanju, tu su mnogobrojni činioci, tu svakako i roditelj ima svog udela i obrasci ponašanje bežanja od odgovornosti, bežanja od životnih situacija, pogotovo neprijatnih. Bežanje od stvarnosti povlači za sobom, ako je prisutno, ako se može zapaziti kod roditelja, je obrazac ponašanja koji se prenosi i na dete. I ono što je zaista istina, to je da svaki od tih zavisnika obavezno u svojoj porodici ima nekog od zavisnika, bilo da je hemijski ili nehemijski zavisnik. To je, kad je kocka u pitanju, vrlo i često izraženo, čak se negde govori o nekoj vrsti nasleđivanja. Htjela sam da vas pitam s tim u vezi, pošto smo svedoci toga da svuda oko nas niču neverovatnom brzinom kladionice. Da li je svako popunjavanje etiketa ili sportske prognoze siguran put koji će nas odvesti u nehemijsku zavisnost? Otvaranje kladionica naravno govori o pristupačnosti ponašanja po rizične grupe. I to je odgovornost države, to je odgovornost sistema, koja negde zakonskim regulativima treba da zaštiti tu najosetljiviju populaciju.
Kada su odrasli ljudi u pitanju, naravno te kladionice ne bi bile, ne bi tu postojale da ne postoje ljudi koji konzumiraju, koji da ne koriste. Postoji potražnja. Da ne postoji potražnja, svakako. Na dostupnost jeste jedan od prećutnih faktora koji, pa vi sad gledate, možemo pogledati i na reklamama, vrlo često materijal koji deluje kao stvoren za kocku. Mm-hmm. I toga smo, nažalost, svedoci. Jačanje pojedinca, jačanje rad u okviru porodice, ima velikog značaja da zaštiti tu osobu da ne krene pogrešnim putem. Vi ste sada pitali da li jedan popunjeni tiket, da li popunjavanje tikete znači. To je svakako rizično ponašanje. Ali retko ne mora da znači da je to kocka. Ali se radi o rizičnom ponašanju koje tek u razgovoru sa stručnikom može da se napravi dobra procena da li treba preduzeti neku vrstu pomoći ili ne. Na to utiču naravno i činioci tipa da li u porodici ima kockara, da li taj pojedinac ima neki od anksioznih i depresivnih, jer iza svake kocke vrlo često stoji depresija kao komorbiditet. Toga ljudi nisu svesni. Inače, kockanje pripada takozvanoj grupi poremećaja kontrole impulsa i ponašanja. I vrlo često smo u našoj praksi svedoci da lečeći depresiju lečimo i razloge za kocku. Takođe, želim da naglasim kad je kocka u pitanju da je to uz, naravno, komorbiditet i depresije, jedno vrlo ozbiljno oboljenje. Da, rekli ozbiljno, da nosi rizik od suicida. Definitivno nosi veliki i visok rizik od suicida. Toga nekako i treba da budemo svesni. A recite mi, mnogi aktivnosti, da kažem, nekog našeg svakodnevnog života, kao što su rad, kao što su neke sportske aktivnosti, kao što je, na primjer, kupovina, mogu da postanu kompulzivne i kao takve i tekako na jedan nezdrav način da odnesu prevagu nad našim životom. Tako je. Opet se vraćamo na definiciju sa početka ove naše priče. Znači, svaka aktivnost koja je preterana, koja kod pojedinca izaziva takvu vrstu zadovoljstva, da on ima neodoljivu kompulsivnu potrebu da je ponavlja, bez obzira na to kakve posljedice ona nosi sa sobom, jeste zavisnost i stvara rizik od zavisnosti. Takođe i preterana kupovina. Takve osobe kupuju što im treba i ne treba, zato što u tom trenutku se osjećaju srećne. I to je i svi oni koji imaju ovaj problem prepoznaće se upravo na osnovu ove rečenice. Sam čin, bilo da je kupovina kocka, nosi jednu vrstu adrenalina, jednu vrstu uzbuđenja koga su ženi i zbog koga oni to sve rade. Naravno, kad kupe stvar dok im je kao stalo ili kada dobiju na tiketu ili bilo koje vrsti igre na sreću, euforije, sreće i zadovoljstvo raste. Istog trenutka kad postaju svesni kada gube, to pada i ulaze u jednu tešku depresiju koja sama po sebi bude razlog da ponovo se ponavlja isti obrazac ponašanja kako bi se ponovo došlo do zadovoljstva. To jeste jedan začarani krug euforije, depresije, koji je inače tipičan za sve vrste zavisnosti i po tom principu u stvari sve te hemijske i nehemijske supstancije deluju na čovečji mozak i na čovečji organizam. Nekako nam iskustvo govori i kaže da je iz tog začaranog kruga zaista jako teško izaći, ali ukoliko je neko sebe prepoznao u ovoj našoj priči, kome treba sada da se oni obrate prvo? Svakako treba prvo da se obrate svom lekaru koji će ih uputiti psihijatru, a u zavisnosti od stepena motivacije i od toga u razgovoru šta se dobije kao materijal, šalje se u ustanovu ili se radi individualno. To jeste težak učinjenje. To jeste dugotrajan proces lečenja. I to je ono upravo što i jeste problem kod svih zavisnika. Zavisnici funkcionišu po principu odmah i sad. Oni su pristalice surogat rešenja odmah da zadovolje svoje potrebe.
I upravo i zbog toga jeste teško motivisati takvu osobu da pristupi lečenju koje je dugotrajno i koje podrazumeva napor. Rešenje koje oni očekuju, to je rešenje za jednu noć koje ne postoji. Ali bez... Tu se najčešće i izgubi i ta minimalna motivacija na stranu, ono što sam malo pre rekla, da je jako teško suočiti takvu osobu da ima problem. Ogromne su negacije. Kaže se da za kockare uopšte, da je to jedna od najtežih behavioralnih zavisnosti. Što znači? Najteže se prepozna i najteže sam zavisnik prihvata da ima problem. Čak i za druge vrste, hemijske zavisnosti, vi ga suočite sa nalazom urina, suočite ga sa raznim oblicima ponašanja. Kad je kocka u pitanju, to je jako teško. Ali nije nemoguće. Vrlo je važno da ljudi shvate da ništa ne... Ova rizična ponašanja i ove vrste koje smo pomenuli i da se pitaju da li to što rade i kako utiče na njihov ostatak života, na kvalitet njihovog života. Ako to utiče i narušava njihov koncept svakodnevnog življenja, onda svakako je nešto na što treba da deluju i na što treba da rade, da traže pomoć. I za kraj našeg druženja samo da vas pitam, pošto smo neumorno i neumitno suočeni sa tim sve izražajnijim trendom nehemijskih zavisnosti, prosto živimo dakle u tom vremenu o kome sada možemo mi da govorimo o ovim stvarima bez nekog stida, šta treba da kažemo našim gledalcima, koju poruku da uputimo prevashodno ajde roditeljima zbog ovih najmlađih, pošto su oni nekako vezani zaista za kompjutere, za telefone, za društvene mreže, za igrice i poprimaju prosto taj model ponašanja. Dosta psovki, dosta verbalnog zlostavljanja, uživljavanja, dakle u junake njihovih igrica koji su zaista ovako nimalo slatki i više se forsira ta agresivnost. Ja ću pokušati da vam na to pitanje odgovorim jednim šlagvortom, jednom pričom. Porodica je baza i to je, ako funkcioniše adekvatno, to je mesto gde se mlad čovek, gde se dete, a posle i mala čovek, uči vrednostima. Uči savladavanju poteškoća. Uči socijalnim veštinama, raznim socijalnim veštinama. Ono što mi to mladom čovjeku kao roditelji ponudimo, ono će to i uzeti. Kad dođe u period adolescencije i kada roditelj dođe i kaže uhvatio se lošeg društva, krenuo je za lošim društvom, znate, prvo pitanje jeste, a zašto? Šta to nije bilo dobro? Gde ste tu izgubio komunikacije, gde se izgubio nit između vas, zašto je krenuo u tom pravcu, zašto je izabrao to društvo. Izbor mladog čoveka svakako mi određujemo kao roditelji u velikom broju slučajeva. Ako ne, nismo u stanju sve da kontrolišemo, jer definitivno nismo, u stanju smo da živimo pored tog deteta. Da tom mladom biću budemo uvek tu, da budemo na oprezu ukoliko krene u nekom pogrešnom pravcu, da ga vratimo i da mu pokažemo koji je pravi put. Doktorka, veliko vam hvala na gostovanju i razgovoru. Bila je ovo psihijatar doktorka Ljiljana Božović, gost emisije Sve u 16.